Ja sam Peppa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Peppa Prase. Oluja sa grnjavinom. Dan je lep i sunčan. Peppa i George su na izletu. Evo ti malo soka od pomoranđe, Medo. Kako se kaže? Mnogo ti hvala, Peppa. Nema na čemu, Medo. Evo malo soka i za vas, gospodine dinosauruse. A šta vi kažete? Nema na čemu, gospodine dinosauruse. Da li Meda i gospodin dinosaurus žele kolače? Nismo gladni. Peppa i George mogu da pojedu sve kolače. Hvala, Medo. Kakva je to čudna buka? Peppa, George, brzo u kuću. Mama, čuo se jak tresak. To je grmljavina, Peppa. To znači da će početi oluja sa puno kiše. Brzo, u kuću, pre nego što počne kiša. Nema potrebe za panikom. Kiša neće skoro. Nebo postaje sve mračnije i mračnije. Biće oluje sa grmljavinom. Peppa, George, da li ste uneli sve igračke iz dvorišta? Dinosaurus. Dobro, gospodin dinosaurus je na sigurnom. Meda, ostavila sam Medu u dvorištu, pokisnuće. Ne brini, Peppa. Tata Prase će da spase Medu. Bolje požuri, tata Prase. Kiša samo što nije. Znam sve o oluji sa grmljavinom. Kiša neće još dugo. Kao što sam i mislio. Ima još vremena pre nego što padne kiša. Siroti Meda, potpuno je mokar. Da, siroti Meda, hajde da ga osušimo. Siroti Meda. Eto, Medo, potpuno si suv. A šta je sa sirotim tatom? I ja sam potpuno mokar. O, izvini, tata Prase. Hajde da te osušimo. Eto, tata Prase. Suv si. Kuća prokišnjava. Kvasi se pod. O, Bože, šta možemo da uradimo? Ne brinite. Tata Prase je doneo kofu za sakupljanje vode. Svaka čast, tata Prase. Prosto kao pasulj. Šta? Brzo, nađite još nešto za skupljanje vode. Bravo, Peppa. Prosto kao pasulj. Mama, grmljavina je strašno glasna. U redu je, deco, nemojte da se plašite. Hajde da brojimo između svakog sevanja i grmljavine. Što više izbrojimo, to je grmljavina udaljenija. 1, 2, 3. Tri. 1, 2, 3, 4, 5. Pet. Oluja sa grmljavinom prolazi. Oluja je prošla. Ura! Oluja sa grmljavinom je napunila dvorište blatnjavim baricama. Peppa voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Ja volim oluje sa grmljavinom. One prave blatnjave barice. Pjus, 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 pjus.